Zdravo drugari, neću da kažem dobrodošli novi video, ovaj video je nastavak prethodnog videa koji je zdravstvo u Kanadi, koga smo se dotakli i nisam htjela da dužim da sve nabijem u jedan video jer bi verovatno ljudi izgubili koncentraciju i možda sam i ponovila neke stvari pa i tu oduzela vremena, ali glavnom nastavljamo video o zdravstvu u Kanadi, konkretno sa mojim primjerom. Dobrodošli, ako vam je ovo prvi video, ovo je znači drugi deo, vratite se i na prvi. Ako vas zanima zdravstvo u Kanadi, vama jeste novi video, ja samo nastavljam da pričam dok sam u elementu i danas sam eto pod utiskom šta sam sve zakazala od pregleda, šta nisam. Kao što sam spomenula u prvom delu, da sam ja često imala problema sa helikobakterijom, ja generalno i ko me prati zna, ja napominjem u nekim videima da je meni želudac na neke stvari jako osjetljiv. Recimo na paradajz iz limenke, tačno kad ga vidim ne mogu, a kamoli kad pojedem, zato ja izbegavam i picu da jedem u Kanadi, jer svi koriste uglavnom taj paradajz iz konzerve koji je jako meni kiseo i iritira mi želudac, pa čak sad i kad ga vidim, ja kad pogledam picu, meni se već okrene retko koju stvarno mislim da samo jedna pizzerija koju ja volim odavde da mogu da jedem. Ili ako je negde baš u dobrom restoranu, imam 2 restorana gde jedem isto, gde da kažemo tako ručno, kućno pravljen, taj paradajz sos koji mi ne iritira želudac. Svež paradajz ne, ali uglavnom sam primetila najviše na paradajzu, ja se izvinjam. I imala sam 3 puta helikobakteriju koja se vraćala, ali sam imala drugačije simptome nego sad što imam. Šta se dešava? Ja trenutno sad u ovom momentu imam nepunih 50 kg, nešto manje ispod 50 kg, što je meni u stvari 48.900, eto, čak ni 49, što je meni stvarno jako nisko. Ja recimo s Teodorom kad sam ostala trudna, kad sam bila devojka i devojka mlada, 23 godine, drugačije građana i opet i sve to drugačije išlo. Tada sam imala recimo 47 kg i bila sam mršavica. I onda sam se ja već po porođaju kako to ide, nisam se ja puno ugojila, nisam se nikad borila s kilogramima, ali već ovo sad ne ide već. Vidim da ja nisu to neki kilogrami, ali se gube. Generalno se gube. I ne mogu nikako da dostignem da se malo vratim, što kažem, na tu. Meni ne smeta ništa, ne osjećam se loše. Nemam nekih problema sa želucem, a da ja njega generalno uvek osjećam. Imam problema kada jedem, to sam isto rekla par puta, da li na live-u ili u videima, nije ni bitno. Desi mi se nekad kada jedem da posle jela znači hoću u nesvest da padnem. Na granici sam da padnem u nesvest, nekad čak moram i da legnem. I nema veze, uglavnom se dešava ako pojedem, ne da se prejedem, ali ako pojedem više. Ali nekad se dešava kada i pojedem recimo jedan neobičan mali sendvič, desi mi se to. Ako sam na poslu nekako preguram, nikad mi nije bilo fatalno, nikad nisam pala u nesvest. Ako mi se desi na poslu preguram, ali osjetim, to je kao nije, ne znam da li je neko pao u nesvest, tako neki osjećaj. Nemam preznojavanje, ali imam neku malaksalost i nekad čak kažem moram da legnem malo da dođem sebi. Medena, zašto to radiš? Svaki video. Ajde. Ajde, sedi tu i budi mirna, ok? I ništa, odemo mi redovno da vadimo krv. Kako smo došli od toga? Došli smo tako što je pričala sam u prethodnom videu, family doktor bio u prethodnom gradu gdje smo živjeli i tamo je bio uvek. Ja sam koristila walk-in klinike za sve što mi je trebalo ovdje, da ne idem tamo. Jedno baš nešto ako mi je trebalo od njega, tamo smo išli. I ovdje se otvorilo 3 minuta peške čak od naše kuće u našoj ulici, isto taj neki family doktor. Onda smo mi kod njega aplicirali da nas primi, ali generalno on je već pun bio, on je da li se odcepio od nekog, da li je radio s nekim, pa je sad sam počeo svoju praksu, nebitno, uglavnom nije primao nove, ne može da primi nove pacijente, ali i njegova klinika je isto walk-in, tako da što god nam je trebalo, tu smo išli. Međutim, počela je sa njim da radi još jedna žena koja je Ruskinja. Čula sam da je dobro od naših nekih prijatelja, su se kod nje otišli kao kod doktora. I računam da je to neki naš evropski mentalitet i da generalno možemo možda bolje da se sporazumemo ili nešto u vezi toga. Tako da smo mi otišli kod nje, ona je nas primila kao svoje pacijente, tako da sad imamo novog family doktora i onda je ona rekla, naravno, došli smo kod nje, hoće da nam uradi taj, kako se to zove, sistematski pregled prvi.
Znači tu se meri težina, visina, pritisak vam uvek mere kad odete i hoće da nam izvadi krv. I taj uput je nama stajao. I onda Sloba i ja rešimo da odemo da vadimo krv. Ja sam morala napišem ovde datume. Znači datum kad snimam ovaj video je septembar 22. Mi smo krv vadili 4. septembra ujutru. Znači detaljno, krvnu sliku su uradili. Jedino kad smo išli na taj prvi pregled na upoznavanje u stvari, ja sam joj rekla da mi proveri B12 vitamin, pošto znam da mi je nizak, par puta pre toga mi je bio nizak. Rekla je dobro i uz to naravno dala i taj EKG. Rekla sam uglavnom ide taj EKG uz vađenje krvi koji traje minut, ali čisto eto kontrolno nešto. Hoćeš biti dobra to, ali treba mi ovaj papir. Sad možeš. A na laptop si se popeo. Strava. I znači vadili smo krv 4. septembra. Već 9. septembra je mene zvala sestra od doktorke. A da li pričam sad? Ozbiljno nešto. Hajde sedi tu i budi dobro. Već nas je 9. septembra zvala medicinska sestra od doktorke i rekla mi ovde ti nikad ne govore. Ako je nešto loše, ne govori ti niko loše, niti sestra, niti niko, samo doktor može to da ti kaže i rekla je doktorka hoće da vas vidi. I tu sam se ja već malo uplašila. Međutim, onda razmišljam, nije to ništa, nego uvek hoće da vidi doktorka, može mi taj B12 nizak, jer neće sestra reći malo ti je nizak B12, pa kao zato hoćete vidi. Ne, ona samo kaže doktor hoće vas vidi i to je to. Dobro, to je bilo 9. septembra, ja kažem, jel ima mesta sutra 10. septembra, kaže ima. Dobro. Odem ja odmah sutran, znači, i kaže hoće da vas vidi zato što je to sad posle upoznavanja taj prvi pregled, zato što vam je family doktor i hoće da vas upozna i da prođe s vama kroz krvnu sliku. Dobro, izmere me, visinu, težinu, pritisak. I čekam doktorku u toj sobi. Onda dođe doktorka, otvori moju krvnu sliku. B12 mi je malo nizak kao i uvek. I sad ja njoj ništa nisam rekla za to moje kako se osjećam posle jela. I ja sam mislila da će mi šećer biti jako visok. Jer kad sam išla varim krv, oni te pitaju, ne traže oni od tebe da jedino baš ako je neka specijalna analiza, kaže ti doktorka, inače ne moraš da ne jedeš i ne piješ ništa, ti njima kažeš šta si pojeo, popio, u koliko sati. Ja sam već imala obilan doručak kad sam vadila krv, kad meni šećer nizak. Ne mnogo, ali malo niži. I ona kaže, meni ovo ništa nije zabrinjavajuće. Nastavi da piješ B12. Ne moram čak ni neki specijalni ekstra jak, nego onaj što može se kupi u slobodnoj prodaji. A za šećer kao nije strašno. I sad to meni ne znam kako to ide, da li posle jela pada ili se diže šećer, nebitno. I ja njoj kažem, meni nije dobro. Tako i tako se osjećam. Posle jela ona mene ispita da li imam neki obrazac kad se to dešava, kad nešto jedem. Jer ja sam baš gledala da pratim da li je to kad jedem hleb ili kad jedem salamu ili kad jedem nešto drugo. Nemam uopšte nikakav obrazac kada mi se to desi da mi se baš sloši kad jedem, niti nekad se i prejedem. Bude mi super, nekad pojedem malo, a isto imam hleba, ja inače jedem dosta hleba. Tako da nema pravila. I onda ona meni kaže, ništa, ja ću tebi da... Sad kad budemo završili ovaj pregled, kao uradit ćemo specijalne analize neke, ništa ona meni ne govori šta konkretno. I kad budemo završili, ćeš tamo gde je ona recepcija ili gde sede medicinske sestre, to je ovde kao recepcija, pa kao i kod nas tamo, kako već ide, daći ti uput za ultrazvuk. Ja kažem, dobro. Ništa, odem ja uzmem taj ultrazvuk za ultrazvuk abdomena i trebam da idem da zakažem. Ili da zovem telefonom ili da odem, a i taj centar, to je isto privatan centar, ali ja ne plaćam taj ultrazvuk, je na drugu stranu od naše kuće, možda kolima 5 minuta, tako da rekao ću ja da zakažem, ništa, uzmem taj uput. I dobro, i kao zakazat ću ja sad već, ja se žalila doktorki i meni super, 3 dana mi nije ništa i kao zakazat ću ja, to će da visi na frižderu, a već mi na frižderu visi uput za mamografiju 4 meseca star, nikako da odem da zakažem, eto koliko mi je blizu, kad idem do Walmarta, znači samo da skrenem s puta, ne. I da odem na šalter da zakažem, nema veze. Kad meni stiže poruka, sad sam napisala baš ovde datume, stiže mi poruka 12. septembra od te klinike što radi ultrazvuk, oni rade i rentgen i mamografiju i sve, stiže mi poruka, vaš doktor je zahtevao rentgen, kada god hoćete dođite, zazvaju se pregledi za rentgen, znači dođete i sačekate. Svaki put kad sam išla na rentgen, jer
To sam pričala u jednom videu kad sam se zapošljavala. Oni ovdje traže test protiv tuberkuloze koji se plaća. Bio je $80 pre, kad ti daju neke vakcine, a mi iz Evrope, sa Balkana, reagujemo na taj test kao da imamo tuberkulozu, jer nam nisu iste vakcine kao i ovdje. Tako da ja preskačem to da radim. Prvo zato što plaćam, drugo zato što će da mi reaguje kao da imam tuberkulozu. I onda treći dolazimo na isto, šalju me na rentgen pluća. I onda ja kažem njima uvek, jer svaki put kad menjaš posao, to moraš da radiš novo, da nije starije od 6 mjeseci. Ja uvek kažem pošaljite me na rentgen pluća. Ne plaćam ništa, nikad nisam čekala duže od sat vremena, možda čak ni sat vremena, tako da znam koliko se čeka. Znači, i onda meni stiže ta poruka da mi je zakazan rentgen, ja ne znam čega, ne piše čega, ali kaže kad god ste raspoloženi, mi radimo tim danima, svaki dan rade sem nedelje, subotom malo skraćeno, inače svaki dan od 9 do 7 uveče, ja mislim nedeljom do 2, 5, nebitno, imam u poruci, da uradite rentgen. Znači to već stiže 12. septembra. Kod nje sam bila 10. 12. septembra stiže poruka. Prošle nedelje u petak, znači mi je zvonio telefon, na poslu sam bila, nisam mogla da se javim i vidim da su me zvali iz specijalisti za srce. Nisam se javila, ostavili su glasnu poruku, vaš doktor je napisao zahtev da dođete kod nas na pregled. Kada budete mogli, javite se na taj i taj broj telefona i Milica naravno ne nazove i sve to tako legne. I onda danas se setim da ću da snimam video. Imala sam pitanje skoro, imala sam i pre pitanja o zdravstvu i ja kažem pa ajde, stvarno bi mogla, ili stvarno nema smisla, žalim se na nešto i onda neću da idem kod lekara. Ja generalno ne volim lekare, niti pijem neke lekove, ne neke, nego nikakve lekove ne pijem. Jedno baš kad me boli glava ili nešto baš da popijem za bolove. I onda sam ih ja danas nazvala, znači danas je 22. Ja kažem ja sam ta i ta. Oni kažu vaša doktorka je zahtevala da dođete ovdje na EKG koji će duže da traje, verovatno možda 5-10 minuta, ne znam, javit ću vam ako vas zanima to. Znači detaljan EKG da se uradi i da nosim onaj holter, pretpostavljam 2 dana, 48 sati i da se to da opet, da se vrati kad se završi, znate kako to već ide sa holterom. Znači to je moja doktorka zahtevala i ja kažem pa dobro, ajde zakažite mi pregled i ja rekao sad će to da se otegne ono. Ipak je to specijalista. Kad pregled su mi zakazali, znači danas je 22. Kaže za 29. septembar, to je znači za nedelju dana, imam pregled kod specijaliste za srce. To je da mi se uradi EKG, da mi se stavi holter i posle toga ću verovatno da posle pričam o tome sa doktorom ili kako već. Ajde, kad se to završila, ja rešim danas posle posla, pre nego što vam snimam ovaj video, svratit ću do tog centra za, oni to zove ovdje imaging, znači ultrazvuk i rentgen. Odem i ponesem i uput i mamografiju što sam imala kad već idem. Mislim, od sramote moram ići, jer država ovdje zove, šalju ti kovertu na kuću da moraš da iš, ja mislim, svaki ili svaki 2 godine na mamografiju. Ne znam, posle 40 kako se to prati. I da ponesem taj uput za ultrazvuk. Generalno sam imala pre toga ultrazvuk jedan koji mi je bio hitno. Ajde i pokazat ću vam, nema veze. Valjda će se vidjeti ovdje na dlanu, imam kao neku cistu. Eto i to je jedno iskustvo. Znači sve vam sad obuhvatam ono što sam prošla sa lekarima. To oni kažu da je gangliozna cista, doktor mi je rekao. Zakazao mi je hitno ultrazvuk, ja mislim da nisam ni nedelju dana čekala kada su me zvali. Inače se generalno dosta dugo čeka na ultrazvuk ovdje. Išla sam na ultrazvuk, nisu vidjeli ništa dobro, otišla sam, mislim, nisu vidjeli su da ima cista i ne znam šta još, nije to strašno. Tad je mene to bolilo, sad me više već i ne boli, da li sam navikla ili šta već, ali jeste malo porasla. Ne smeta mi uglavnom. I doktorka je pročitao taj izveštaj, tražio je da se radi ultrazvuk za 2 nedelje i oni su meni zakazali i ja nisam otišla. Eto, i ja sam bezobrazna, naravno sam bezobrazna. Neki ljudi čekaju dugo na ultrazvuka, ja sam dobila, nisam otišla, glavnom. I sad više ni ne zakazujem za to ću se žalim kad počne da mi boli, onda ću verovatno idem kod lekara. Glavno sam očekivala da ultrazvuk bude sad ko zna koliko dugo, jer nije mi ništa napisala da mi je hitno. Međutim, ona mi danas zakaže ultrazvuk, znači danas na 22. septembar, ja odem i kažem ultrazvuk, ona meni kaže super, jel možda dođeš sutra ujutru u 10:10? I sad ja razmišljam, ne mogu jer radim sutra, a već sam danas pričala sa ovim lekarima za srce i za holter, koji su mi zakazali za sljedeći ponedjeljak gdje ja imam svoju smenu već
po rasporedu kako mi stoji i stvarno je nezgodno. Ovdje su malo, bar što se bolnice tiče, striktni su za te smene i sve to. Ali što se tiče Kanade, ti ovdje kad imaš specijalistu ti ne gledaš kad ti radiš. Čim on tebi zakaže ti ne gledaš uopšte, ba da grmi, da gori, ti ideš kod specijalista, ostavljaš sve. Tako da sam ja pristala da radim taj holter za sljedeći ponedeljak i rekla direktorki da mi treba i on stvarno mi je izašao susret, eto za nedelju dana mi je tu smenu smo promenila se s koleginicom, ona je našla sve. Ja sam samo njoj rekla imam specijalistu, nije ona tražila nikakvu potvrdu, niti ja imam potvrdu neku sada u ovom trenutku da mi je zakazano. Niko ti to ni ne traži i zna se ovdje kad ti specijalista zakaže, to svi poslodavci znaju da se to mora ići na to i da tu nema pogovora. Neće firma niti bolnica da izgori ako mene nema jedan dan. Kako god nađe se rješenje. Znači to je opet neki plus za Kanadu, stvarno se to zna. I tako da ona meni ponudi ultrazvuk za sutra ujutru u 10:10 da samo ne znam da je neki drugi termin, nisam mogla stvarno i sutra da budem bezobrazna, da i za sutra tražim. Tako da sam rekla da ne mogu, inače sam mogla sutra ići na ultrazvuk, zakazala mi je onda sljedeće. To je vjerovatno neko otkazao taj termin za sutra pa je bilo. I sljedeći termin mi je oktobar 20. u 7:40 ujutru. Znači za manje od mjesec dana, što je skroz ok. Eto, pišite mi u komentarima kako ide za ultrazvuk na Balkanu. Pa ja nisam ni išla tamo dole na ultrazvuk, sem kad sam bila trudna i to sam išla privatno, tako da nisam čekala, ali eto mi napišite mi u komentarima kako ide kada se ide u državnu firmu za ultrazvuk. I znači, meni doktorka ništa nije napisala od ovoga da mi je hitno. Ja nisam hitan slučaj ni za što od ovoga. Da sam ja njoj rekla da sam ja pala u nesvijest pa da to utiče na mene, verovatno bi napisala da je hitno i mnogo pre bi to sve završila, ali ovo generalno od kako sam se aktivirala da je to super. I posljednju koju imam analizu, što mi je stiglo na kućnu adresu, to je Liver and Gut Center, to je znači centar za jetru i creva, koji je znači specijalista samo za to, koji mi je zakazana, oni kažu konsultacija, ne znam za konsultacija šta, valjda neće samo da me ispituju pa ne bi trebalo. Jer sam ja njoj već rekla sve šta se dešava. Zakazano mi je za 4. mart 2026. godine. Znači ako sam bila kod nje 10. septembra, to je znači 6 mjeseci čekam za tog specijalistu. Mislim da sam rekla da padam u nesvijest i da mi nije dobro i da mi se vrti i ne znam šta još, da bi to i ranije bilo. Uglavnom, eto, 4. marta 2026. Ali se iskreno i nadam da će neko otkazati u međuvremenu i da će me zvati kao dana za sutra ili tako nešto i da ću moći da odem. Kaže, ponesite svoju važeću ličnu kartu i listu lekova koje pijete. Neophodno je da se uradi potvrda da ću doći na zakazani termin 7 dana. 7 dana do pre termina. Znači moram da potvrdim. Ako ne možete da prisustvujete, morate da kontaktirate kancelariju, to jest doktora ili kako već. Ako hoćete da promenite termin ili otkažete, da pozovemo kancelariju. I oni će me ponovo podsjetiti ne znam koliko dana pre da imam zakazan termin. Ako se desi da ne dođem na dogovoreni termin kod doktora, morat ću da platim, a nisam ga pre toga, znači nisam im javila ništa, nego samo odlučim da neću da odem kod specijaliste, moram da platim $150 za konsultaciju i $75, znači $150 ako ne odem na ovaj prvi dogovoreni termin, zato što je konsultacija, a ako je u pitanju follow-up ili ti, kako se kaže, praćenje, sljedeći termin, $75 se plaća kazna. Ako znači ne otkažete ili promenite termin u najmanje 7 dana pre ovog termina. Pošto je veliki volumen potražnje za ovog specijalistu, ako hoćemo da promenimo termin, može da rezultuje u tome od 6 do 9 mjeseci da se odloži.
please note that your physician may order a fibroscan if medically indicated. Neki scan da može da traži moj physician, doktor. I ovdje je $110 treba da se plati sa fibroscanom i nije pokriveno by OHIP, znači Ontario Health Insurance Plan. $110 moram da platim ako budem išla na taj sken ili moram uopšte, ne razumem, ovo mi je prvi put da idem kod ovakvog nekog specijaliste. I onda ja kao, $110, pa šta sad, kakav je taj skener i šta će mi raditi na toj konsultaciji da ja njima platim $110, ali slobodno, mislim, svejedno idem, pa mora to sad kad sam krenula da završim sve to. Mislim, i ružno bi bilo da toliko, 3-4 mi je specijalne neke radnje dala da radim, glupo bi bilo stvarno se ne pojavim na jedno ili nešto. I ja onda kažem, daj slabo otvorite benefite, pošto nema tu aplikaciju na telefonu, otvorim benefite, ukucam adresu i naziv ovog specijaliste, tako da mi je pokriveno sa benefitima. Mislim da neću morati ništa da platim. Koliko sam ja videla, opet ne razumijem se toliko, engleski mi nije prvi jezik, malo mi je to, niti sam u tim vodama da stalno idemo po tim doktorima. Tako da vidjet ćemo i ako vas zanima, mada ću ja to provući kroz neki video, verovatno reći, ali to je mart sljedeće godine, ali kažem vam, pošto je 7 dana najmanje, najkasnije 7 dana pred pregled mora da se potvrdi dolazak ili da se otkaže ili da se promeni termin. Nadam se da će mi možda izvati u onom zadnjem minutu i ako je to 7 dana pre neki termin, da će mi to biti da ću moći da zamenim smer ili nešto iskombinujem i da odem. Eto, to imam sve da radim. To mi je iz mog iskustva šta imam da radim i eto šta sam platila. Znači ništa do sada nisam platila, niti ću platiti. Možda ovih $110, možda ništa od tih $110. Možda pola, ne znam, javit ću vam. Kad odnesem, ja imam tu karticu, daš njima tu karticu tih benefita ili tog privatnog osiguranja. Oni ukucaju i oni sve vide u sistemu. Pa ćemo vidjeti i obavestit ću šta se dešava. Eto, to je ono, mislim da imam dobre preglede. Svi su uglavnom, pa eto, specijalista za srce, specijalista za creva i jetru. Pa jedino evo za creva što ga čeka možda 6 mjeseci, ali ajde, nadam se da će biti i pre. Kažem da su mi gori simptomi i ja sam sigurna da bi to bilo mnogo, mnogo pre da bi bila primljena, nego sam eto sa tim nekim simptomima s kojima mogu normalno da funkcionišem i da radim. Tako da, to je to. To vam je to iz mog iskustva. I imam da vam kažem još jedan primjer. Znači, ovo vam sad pričam šta je i kako je. Jedan naš prijatelj koji radi sa slobom ima problema sa nekim ja mislim da su to kristali koji se nalaze u glavi. Glavom ima onaj vertikal kao vrtoglavicu ali ne pada u nesvest, nego ono kad vam se valjda vrti sve. Glavom samo pričam, eto, ovo nije lično moje, ali šta znam. Išao je kod doktora, žalio se. I ja pretpostavljam da je to bilo po hitnom postupku, jer taj čovjek i vozi auto i ide na posao, što tebi ugrožava negdje normalno život i rad, normalne dnevne aktivnosti. I mislim da je zbog toga bio preporučen hitno. Znači u roku od 2 nedelje je dobio da ide na magnetnu rezonancu koju je završio. Jedno je medicinska sestra koja je radila kod tog doktora, family doktora. Nije na vreme zakazala, to se zove neck surgeon, to je kao hirurg za vrat i uopšte oko toga se kao uho, grlo, nos, ali je baš neki i hirurg. Nije zakazala na vreme, inače ne bi taj čovjek čekao možda ni 2 mjeseca da ode kod njega. Bio je jedanput neki testovi oko slušanja, sluha, ne znam nija šta, gdje je bilo manje više sve ok. Onda su ga ponovo pozvali, išao je na neki test, on to valjda zove balansiranje ili nekakav balans ima glavnom. I pozvali su ga još jedanput, znači to se sve rešava u roku od možda 4-5 mjeseci. Ti odlasci kod specijaliste koji je jako, jako tražen i jako, ne da kažem popularan, nego na dobrom glasu čovjek, što znam iz priče. Tako da, ja mislim, sve zavisi, jako puno zavisi od family doktora. Znam one priče da nije dobar family doktor i ima stvarno takvih doktora. Ako imate takvog doktora, moja preporuka je da se raspitate i promenite. Ali ako ne možete, ako niste u prilici, malo saznajte od čega bolujete ili šta su vam simptomi. Malo nekako istražite, ne kažem sve da sami sebe lečite na internetu.
i da odete tamo kod tog doktora sa stavom ja želim uput za to i to. I ako mislite da vas ne shvata ozbiljno, znači moja neka preporuka ako imate lošeg tog family doktora koji vas upućuje svuda, da malo možda preuveličite. Ako mislite da je stvarno tako, da možda malo preuveličite simptome da bi vas čisto ozbiljnije shvatili. Znam da ima, čula sam i ja, ne kažem da nema. Ali ima stvarno, evo ja sam imala iskustva i sa jednim i sa drugima. Recimo za moju helikobakteriju, moj doktor koji je bio do jednog momenta super, je verovatno kad je raširio malo posao i kad je to krenulo sve da se radi, to je biznis kao i svuda u celom svetu je medicina biznis. Onda je već krenuo malo do popušta, onda sam ga ja malo uhvatila za ruku i stegla i rekla to je tako, tako i tako, daj da krenemo s nečim i onda sam tako i saznala za helikobakteriju. Inače bi otišla iz ordinacije, eto tek tako. Znači to je moj neki savjet i verujem da ima loših, manje dobrih family doktora, ali verujem da ima i nas koji odemo kod doktora, pa sad ja hoću ovo, hoću ono, pa neću da radim, pa mi daje ovo, ono. Ima nas i sa jedne i sa druge strane svakakvih da kažem, ali mislim da oni prepoznaju kad je nešto hitno i da to ide. Ako nije hitno, čekat ćeš evo kao i ja recimo 6 mjeseci što se tiče ovog konkretnog, ali do tad ćemo imati već neku sliku sa drugih strana kako to ide. Da li sam još nešto zaboravila da kažem? Ne znam, pokušam da se setim. Da li sam propustila nešto što ste me pitali, a da nisam rekla? Imala sam još to stvaranja pameti. Samo sam upisivala datume da ne zaboravim jer sam baš htjela hronološki da vam kažem kako se to dešavalo. Ovo inače vam pričam onako što i jeste bilo iz iskustva i to sam vam baš na brzinu prepričala. Na brzinu manje više. Sad bi ja kao majka, kad su mi deca bolesna, to verovatno i dublje i objasnila i pričala i možda i preuveličala, ali uglavnom tako su naše iskustva. Ne mogu da se žalim stvarno na sistem. Stvarno ne mogu da se žalim. Mogu da se žalim na hitnu pomoć, zato što eto tako su Kanađani navikli da odu i sede i pričaju i provode vreme i druže se tamo. Oni su generalno pričljivi ljudi kao nacija, kao narod. Tako da eto, to je njihova neka kultura, dok to nije kod nas tako. To je ono što mi se manje sviđa, već sam rekla u prethodnom videu. I još sam htjela vam kažem, na primjer sad ja uglavnom kada zovete na posao da ste bolesni, 2 dana vam ne bi trebalo, sad recimo boli me glava, imam jaku migrenu. Sad jedan dan zovem, drugi dan zovem, oni kažu ok, treći dan oni meni već kažu to se zove ovdje doctor's note ili ti opravdanje od doktora ili kako god. Imaju pravo treći dan i ako traže doctor's note, ovdje košta doctor's note $20. Ako firma traži to, firma mora da vam plati tih $20 što ste vi platili doktoru za taj izveštaj. I još jedna caka koja eto možda može da se koristi i koriste je verovatno iskorišćavaju, što kažu ne koriste nego iskorišćavaju ljudi. Ja sada odem kod doktora i kažem nisam išla na posao 5 dana, bolela me glava, nisam mogla da dignem glavu, imala sam bolove, sad ja da li je istina ili nije, šta god je njemu ispričam, on kaže Milica se javila kod mene u ordinaciju tog i tog dana, nije išla na posao tog i tog dana i ovo je kao opravdanje da ona nije bila na poslu zbog jake migrene. Nije mogla da bude na svetlu, mislim kako šta već prati migrenu, ne znam ni ja. Ili bolela su me leđa, nisam mogla se ispravim, ali sad mi je super, pa mi daj. Oni sve to pišu i nemaju pravo da te odbiju. Do kad pišu ne znam, da li imaju do kad, ali uglavnom ovdje doktor ne odbija i šta god da mu kažeš, on će ti napiše. Ne znam šta da mu kažeš. Ne može mu kažeš slomila sam ruku pa mi je magično zarasla, ali mogu da kažem boleo me zglob, pa nisam otišla na posao, on će da napiše 2 dana, 3 nisi bio ili kako god, ili posađala sam se na poslu, ne osjećam se psihički dobro, Neki doktor će možda ti da i neke lekove za smirenje, ne sad da ti da kao terapiju, ali kao za prvu pomoć i da ti napiše opravdanje. Tako da što se toga tiče može da se koristi i iskoristi zdravstveni sistem. Doktori pišu sve. I još jednu stvar sam htjela vam kažem, mi smo promenili family doktora. Ovaj moj family doktor ovdje vi kažete, ako ste gledali u filmovima, Amerikanci varaju, pa onda ako je neko gledao da on ima onaj sindrom Mihausen, ne znam kako se zove, kada majka pravi dete bolesno. Ja sam gledala neke serije koji stvarno postoji taj sindrom i onda kao zagubio se karton ili tako nešto. Znači, mi smo imali svog family doktora u prethodnom gradu gdje smo živjeli. Ja sad imam drugog family doktora. Ona nema ništa od mojih podataka šta se meni dešavalo pre. Ništa ona ne zna. Ja sad, ako hoću da uzmem taj karton ili ti taj e-karton elektronski,
ja moram da odem kod onog prvog doktora, da ispišem formu da ja više nisam kod njega i da zahtevam da se moji svi podaci prebace kod novog doktora. I moram da platim, znam da je bilo pre 3 godine $40 po osobi. Sad je verovatno i više, ne znam, ispravit ćete me ako znate u komentarima. A mogu i da idem ovako i sada krećem iz početka, niti sam ja bila bolesna. Sad neko ako će da kopa, naći će verovatno, a mogu i da nastavim. Tako i ljudi varaju isto, eto kao zagubio mi se taj karton ili doktor ne radi više, šta god ti slažeš doktora, on će kaže dobro i ja imam tu i tu terapiju, tako da može da se iskorišćava na razne načine medicinsko osiguranje ili ti terapija ili ne znam ni ja šta. Uglavnom, drugari, nadam se da sam sve obuhvatila. Dala sam vam konkretne primjere iz iskustva. Nemojte mi pisati nije tako, jeste tako. Znači, ja vam pričam onako kako jeste. Šta smo platili, koje smo radili sve analize, počevši od moje dece, šta smo prošli. Evo, ispričala sam vam kako sam ja išla kod lekara, šta sam dobila sve od uputa, koliko plaćam, koliko ću da platim, koliko čekam. Tako da, eto, ovo vam je drugi deo što se tiče zdravstva u Kanadi. Nadam se da vam je bar malo pomoglo. Imala sam još neke primjere koje možda, mislim ja ih se ne stidim, niti imam šta da krijem, ali su više neke ženske stvari, tako da nisam to htjela da obuhvatam. Ako je neka od vas tu koju zanima, napišite mi u komentarima ili imate moj Facebook, možete mi poslati poruku. Da ne pravim video od toga možda ne bi svakog zanimalo, a ako neko od vas zanima nešto što se tiče ženske strane, imam i tu iskustva, pišite mi na Facebooku, vrlo rado ću, neću snimati ovaj video, ali ću vam snimiti glasovnu poruku i reći sve kako sam prošla, šta sam prošla, koliko sam čekala, koliko sam platila i ostalo. Ostajte dobro, nadam se da vas nisam udavila, nadam se da sam nekom pomogla. Ako sam pomogla, može da hajpuje video ako je subscribed. Ako nije subscribed, a svideo mu se ovaj video i pomogao mu je, molim vas stisnite subscribe, share, like, komentarišite obavezno i viđamo se u nekim novim avanturama. Usta su mi se sušila od pričanja. Idem da pijem kafu. Ćao!